Beleži se porast aktivnosti virusa koji se ispoljava povećanjem broja novozaraženih, rekao je za Radio Televiziju Srbije epidemiolog dr. Predrag Kon. Dodao je da je u Srbiji dalje dominantan britanski soj, ali da se na određenom uzorku novih slučajeva ispituje prisustvo delta virusa. Imamo porast aktivnosti virusa koji se ispoljava sa povećanjem broja novo otkrivenih zaraženih. To praktično ide od poslednje nedelje juna i porast se iz nedelje u nedelju prati. U toku ove nedelje se i dalje očekuje porast, pa čak i tokom sledeće nedelje. Onda ćemo videti, ne možemo sa sigurnošću znati kakve će posledice biti povratak i smena naših turista i koliko će biti unosa virusa u trenutku kad je virus inače vrlo aktivan, gde možemo očekivati da će doći do ubrzanja. Dakle, ovo jeste talas, mi možemo da ga nazovemo blagi talas, možemo kako god hoćete da nazovemo, ali porast svakako jeste. Ako mislimo da talas nazivamo samo ako je preko četvorocifrenog broja, onda ćemo čekati taj broj, ali ovo je jasno da je aktivnost u porastu. Svi govore o delta soju, međutim u Srbiji i dalje dominira britanski soj virus, je li tako? Tako je, mi za sada još uvijek, pazite, mora to da se razume, ne ispituje se kod svakog slučaja kojeg je tipa, to jest ne tipa nego varijante virusa. Tako da mi u nekom uzorku ispitujemo prisustvo delta soja i to će se i dalje raditi u određenim COVID bolnicama. Se utvrđuje u nekom uzorku, u određenom broju, u kolikom procentu je prisutan delta. Mi još uvijek imamo ono što je do sada objavljivano, to je ono što smo otkrili prisustvo delta virusa. Logično je da kada se svuda oko nas povećava njegovo prisustvo, da će biti i kod nas.